plakati nalik poternicama pojavili su se u Somboru. Na njima su fotografije i imena ljudi za koje piše da izdaju smeštaj migrantima. Otvorene pretnje nema, ali neki su shvatili, kako se kaže, mig, pa dopisuju da su to alavi izdajnici i da im se treba osvetiti. I na ulici ih presreću i govore da će im se svašta dogoditi. O tom slučaju pričamo sa Vladimirom Cucićem, prvim čovekom komisarijata za izbjeglice. Dobro jutro, hvala vam mnogo što ste ovde. Gospodine, vam je već dan, u pola osam, dobro. Kad ste ustali, ne znam, ali svaka vam čast. Hvala mnogo što ste ovde. No pre svega toga da pogledamo prilog našeg Dejana Bajića, da vidimo o čemu se radi. Idemo u Sombor. Još od 40. godina prošlog veka u Somboru se nisu lepili plakati sa imenima i podacima pojedinaca koji su mimo suda i pravnog poretka označeni kao izdajnici i profiteri. 70 godina kasnije organizacija Narodna patrola podelila je na društvenim mrežama slike ovakvih plakata. Ovo su, kako navode, ljudi koji su ilegalno iznajmljivali smeštaj migrantima. Na društvenim mrežama krenuje linč i predlozi poput javnog vešanja označenih. Samim tim činom, kad smo mi nekoga primili u objekat i u nadležne institucije ga prijavili da je kod nas, ja smatram da ga mi ne krijemo. Da li neko ima neko drugo tumačenje, ja ne znam. Stigma je navučena na ljude koji čak i ne iznajmljuju sobe, ali na one legalne vlasnike smeštaja. Mnogi su u strahu obustavili svoj posao. Protiv oni koji su štampali plakate podnete su krivične prijave po službenoj dužnosti. Dok priča ne dobije sudski epilog, migranti svakodnevno pristižu u Sombor. Too many people and I don't have ID. Previše ljudi u kampu. Ja nemam nikakva dokumenta, a ako me deportuju odavde, neću imati para da se vratim. Iz Sombora je u proteklih 15 dana deportovano oko 900 migranata u druge prihvatne centre po Srbiji. Ali oni se iznova vraćaju u Sombor. Tu su najbliži Evropskoj uniji, to je mesto gde svi žele da budu. Vrzmanjem oko prihvatnog centra u pauzama od ilegalnih pokušaja prelaska u Mađarsku ili Hrvatsku, ovi ljudi moraju provoditi vreme u naselju Šikara. U lokalnom stanovništvu smetaju buka, stalno seča drveća i enormne količine smeća. Prevoznici neprestano dovlače migrante iz raznih mesta po Srbiji baš ovde, na Šikaru u Sombor. Da, gospodine Cuciću, vrlo ste pažljivo gledali ovaj prilog. Mi kao zemlja se jesmo generalno gledano pokazali gostoprimljivo prema migrantima, međutim u poslednje vreme čini se da strpljenje nekako popušta i na jednoj i na drugoj strani. O čemu se radi? Pa radi se, evo sad je na redu Sombor. Pre toga u davne vremena bila je Banja Koviljača, pa je bilo Lajkovac, pa je bio Brenovac, pa uvek imate nekakav centar u kome je animozitet veći ili manji u određenom momentu. Ovo ovde je, znate, Sombor stvarno trpi pritisak. Stvarno trpi pritisak i Sombor, i Subotica, i Novi Kneževac, i sva mesta koja su na izlaznim rutama. Ali ne postoji pritisak u smislu, čudi me ovo za đubre, ja znam da se to čisti jer sticam okolnosti. I mi plaćamo i migranti sami to izlaze i čiste, ali verovatno i čim su to ljudi snimili. Ne možete vi da preletite iz Batočine ili iz Svilajnca negde dalje. A ove godine mi očekujemo preko 85.000 ljudi da će proći samo kroz naše centre. E koliko se oni zadržavaju u Srbiji? Dakle, kada migranti, mi znamo da smo mi njima i volio bih da vidimo i neke njihove pokrivalice, sada znamo da smo mi njima tranzitna zemlja, ali koliko se oni zadržavaju? Pa sad je to negde, idemo prema zimi, sad će se zadržavati skoro dva meseca. U ovom momentu je to 32-34 dana, u sred leta je to manje od 20 dana. Prosek, neki ostanu 6 meseci, neki tranzitiraju bukvalno za 2 dana. A da li je to možda, da kažemo, problem za sve ove koji konkretno žive u Somboru? Da li se ljudi plaše? Verovatno i pričate. Pa da vam kažem, ako za 6 godina vi tamo nemate nikakav eksces, logično, neko će nastaviti da se plaši, razne su fobije koje postoje. Ali ja ne vidim razlog da se te fobije dalje podgrevaju. Ja ne vidim razlog da se na ovakav način proziva bilo ko. Znači, evo, ne mogu, zgranut sam. Mi smo čuli čoveka koji izdaje sobe izbjeglicama i on kaže, uredno sam prijavio, ne kršim zakon, radim sve kako treba i opet neko crta metu. Tako je. Samo da podsjetim da je u Somboru su 2-3 vrlo ozbiljne krivične prijave podignute protiv ljudi koji su nelegalno držali hostele i radilice. I tu postoji svaka opravdanost. Ne možeš ti to da radiš, ali ako ti imaš prijavu, pokupiš dokumenta, uradiš sve kao da ti je gost bilo ko drugi, aman, zašto da ti lepe slike povaroši? To je, taj mi deo nije jasan. Znate, u Somboru postoji masa dobrog sveta koji sa nama
izrazito pivnična. Mi to je multietnička sredina, oni tako žive od vajkada. Pa ne ovde, čak više nije u pitanju ni etnikum, ni boja kože. A šta je sporno? Ja sam stranac. Ja ću nešto loše da im uradim. I to je, taj narativ se ponavlja. Ali kako se i sami imigranti ponašaju? Ajde sada da ne svaljamo svu krivicu. Tako je, ne, kao i svuda. Da. Ja generalno pričam, uvek su u pitanju ljudi. Neki od ljudi su dobri, neki od ljudi su loši. Da li su oni... Što nam je sa bojom kože? Nisačim. Neko se ponaša ovako, neko se ponaša ovako. Neko lepi te plakate, neko od ovih će ostaviti džubre ili će seći drva tamo gde mu ne pripada. Ali ja mislim opet da je i za Sombor, i za sve nas daleko bolje da oni budu A, u centrima, B, oni koji ne žele da budu u centrima. Jer da se ne lažemo... Da plate legalno smešte, kao što bismo i ja rentirali stan. Treća situacija u kojoj bi oni bili je da uđu u nečije... Znate, pogledajte, napolje je 6 stepeni. On mora negdje da spava, koji vi, koji ja. Ba zar nije bolje da to bude pod nekakvom paskom države na ovaj, onaj 5. i 10. način, društvenom, zovite to kako god hoćete, umjesto da obije nekom vikendicu i da uđe, što će biti u slučaju da ga odbiju, bit će primoran da negde prespava. I što se dešavalo? Dešavalo se, normalno. I šta vi tu možete kao komisarijat? Ako neko kaže od migranta ja neću da budem u azilu. On neće da bude u centru. Odnosno neće da budem u centru za azil. Ne možemo ništa. Mi u ovom momentu imamo preko 1000 ljudi koji su van centara. A gde su oni? Jel oni imaju pare da plate stan smešte? Ili moraju da se snalaze na razne načine jer su već mnogo novca potrošili dok su stigli do. Dakle, vi imate jedan deo koji se i u ovom trenutku nalazi u hostelima. Najčešće je to hostelski smeštaj, da ne govorimo ni o kakvom glamuru, nego je to, eto, tako je. I tu je recimo više od 600-700. Međutim, imate 300 njih koji su sada na raznim prelazima. Na raznim prelazima. Pa on čeka na Tisi, pa on čeka tamo na Horgošu, pa on čeka u Kelebijskoj šumi. A šta čekaju? Da prebegnu? Da pređu. Legalno to ne mogu da urade? Nikako. 1,5 milijuna ljudi je na takav način. Ja na takav način prošao, sumnjam da je bilo ko izvadio. Ajde da budemo pošteni, jel puštaju Mađari, Hrvati da prođu? Ali nekad zažmure na jednog pa kažu ajde idite ka Nemačkoj, ka Austriji. Teško. I šta onda ti ljudi, koliko oni dugo budu na Tisi? Da vam kažem, to je kao igra muzičkih stolica. Ko zadnji njemu migrant. Od prilike je to... Pokušavaju sve. Mi imamo preko 400-500 sprečavanja u toku dana. Mađari imaju 400-500 sprečavanja. Već Hrvatska je vrlo to tvrdo postavila. To smo videli nešto je ličilo kako su tu. Ali vodu ne može niko da zaustavi. Ovi ljudi nisu krenuli da bi ostali kod mene u Kaluđerici. Ovi ljudi su krenuli da se dohvate neke Nemačke i svako... Ako ne shvatimo to na taj način, da on u tom svom putu ne želi da napravi sebi, dakle, neće da napravi nikakav kriminal ovde, jer bi ga neko uhvatio, Srbija je vrlo tvrda po tome, vrlo tvrdo se ponaša kada je u pitanju bilo kakva vrsta kriminala, tu slede ozbiljne zatvorske i druge kazne, znači neće to da rizikuje i on se u Srbiji savršeno dobro ponaša. Njemu je samo, onda može da preleti Srbiju, preleteo bi. I samo kratko za kraj, hoće li komesarijat preduzeti neke korake vezano konkretno za ovu situaciju i što se dešava u Somboru? Da li komesarijat uopšte može nešto da uradi? Da vam kažem, u Somboru je sjajna gradska ekipa od gradonačelnika, no dalje ljudi koji su duboko u ovom problemu. I mi ćemo svakako i sa njima i sa svim drugim institucijama koje su za ovo nadležne da uradimo sve da do ovakvih stvari više ne dolazi. Jer... Znate, džaba što ne znam koliko stotina Somboraca na pravi način čini dobro, donosi kada se pojavi neko ko će da zalepi. Krajnje anonimno da zalepi. To je već stvar za MUP. Hvala vam, gospodine Cucić, što ste došli.